Veliki pozdrav, dragi moji, dobrodošli u još jedan novi klip na našem kanalu. Dragi moji, hvala vam puno na ogromnoj podršci što ste nam pružili na prošlom klipu na oranju naše džungle. A pre svega, pre nego što krenemo u klip, želio bih da pozdravim moje prijatelje, nove prijatelje koje smo stekli, Manuelu i Aleksandra. Veliki pozdrav za njih. I naravno da pozdravim mog prijatelja, mog jemenjaka koji je porao i koji je sad došao da potanjira ovu njivu. A ja neću dugo da dužim, idemo na klip. Dragi moji, kao što vidite, brazde su suve, osušilo se sve, džungla je tu, orana i sada se sprema tanjiranje. Evo ga, moj imenjak je došao sa njegovim 5136, štelo je tanjiraču, šta već radi, nemam pojma. I sad ćete da vidite kako čovjek tanjira sa ovim traktorom. I vidjet ćete kad bude bilo ovo potanjirano kako će ovo izgledati. Nadam da će biti jako, jako dobro. Znači, evo vidite, padao je neki snegić. Ovdje još uvijek ima malo snega. Nije se otopilo, ali dobro, to ništa nije strašno što se kaže. Zemlja je suva ko barut. Pogledajte ga. I suva, i smrzla, i sve. Tako da, evo ga, imenjak kreće. Tanjirača mu je, ako se ne varam, 2000 i nešto kila. Znači, tanjirača teška 2000 i nešto kila. Evo vidite kako izgleda prvi put gdje je pregazio, gdje je prošao tanjiračom. Pa ćemo da vidimo kako će to biti kad se bude prošlo 2 puta. Ali je mnogo lepo da se gleda ovako, kad znate koji je ovdje korov bio, a šta je sad. Znači, mnogo lepo izgleda. Iako je samo porano. Imenjak mi je rekao da povadim korenje, ja nisam uspio da ih povadim. Bili smo ovdje, probali smo, nismo mogli iščupamo zato što su brazde, preko njih zemlja, sve ono što bude mogao da poseče, šta ne, vadit ćemo sa drljačom. I to ćemo vam isto također snimati kad budemo drljali, tako da eno ga imenjak skroz tamo na onaj kraj. Sad će onda ga zalomi na ovamo. Dragi moji, ja se nadam iskreno da je kvalitet iz slike i zvuka jako dobar, pošto snimamo sa novog telefona. Kameru nisam punio, baterije nisam ništa, snimamo sa telefonom. Vi pišite u komentarima da li je dobro ili nije, da li je bolje sa kamerom ili sa telefonom. Obavezno pišite komentarima i obavezno da mi pišete komentarima šta mislite kad bude bilo gotovo, kako to sve izgleda sad. Ja opet kažem, hvala vam na ogromnoj podršci, ljubav vas brat, i ovog puta razvalite tu podršku, share, like, subscribe, razvalite. Evo ga, imenjak ide ovamo. Ide ovamo, pa ćemo posle snimati kad bude krenuo na tam. Ovam na tam.
opet kažem, moj imenjak, ja sam mu rekao i stojim iza toga, ne radi se samo o poslu. On je izašao meni u susret, naravno kako smo se dogovorili, čovjek je maksimalno ispoštovao dogovor i kažem, on je u meni stekao prijatelja, što se kaže, za ceo život. Što se s moje strane tiče, ako mu bude trebala neka pomoć, šta je u mom domenu, mogu da mu pomognem, to on zna, to sam mu rekao, jer čovjek se stvarno trudi kao da je njegova njiva. I veliki pozdrav za njega i za njegovu porodicu od srca. A vidite kako to sad izgleda prvi put. Opa, malo sam zapeo. Vidite vi kako se razbijaju brazde. Naravno, tanjirača 2000 i nešto kila teška. Znači, ja sa mojim tanjiračom ovdje ne bi imao šta da tražim. Znači, mogu samo da gledam i da kukam i da plačem. Ništa drugo. Idemo na dole. Idemo na dole. Da ga dočekamo s ove strane. Sada mogu lakše da idem. Ono kad smo orali bilo je blato, klizavo, nisam mogao da hodam kao čovjek. Sad mogu da hodam koliko toliko normalno. Pošto se sve osušilo. A vidite. Muka je prvi put da se istanjira, drugi krug već ide lakše. Zemlja je sitnija, ne trucka se toliko traktor, može brže da prođe. Sad ti kad bude prošao većom brzinom, to će još bolje da ga usitni. Tako da... Bar sam ja tako radio. Što brže vozite tanjiraču, bolje sitni zemlju. Vidite. Morali smo sad da potanjiramo. Imenjak je rekao da presuši dobro, da se bolje razbiju brazde. Ja sam ga zvao. Posle meni ostaje samo da spremim za setvu. Drljačom isto ću proći jedno 2-3 puta, da pokušam da usitnim što više zemlju mogu. A vidite, znači gde je tanjirano, gde nije. Vidi se jasna razlika. Ovo je prvi put, kažem. Sad dok razbijaju brazde, drugi krug će biti mnogo lakši. Dragi moji, kao što vidite, još par kruga prvog tanjiranja i prvi put je gotovo. I onda ćemo imenjak preći još jedan put, 2 puta u mestu da istanjiraš, kako bi on to rekao. Pogledajte. A vidite, gore je ostalo isto toliko s gornje strane i ovdje u sredinu isto toliko. A pogledajte gdje je prvi put prošao. Znači vidite gdje je prvi put prošao. Gledam njega kako radi
I tačno se razmišljam šta bi ja radio ovdje sa Rakovicom i sa Ortovom tanjiračom od 20 diskova. Samo da razumem da plačem ili da se ubijem ko siroče. Ništa drugo mi ne bi preostalo. Ali bukvalno ništa drugo. Pogledajte vi ovo. Znači ovo je njiva počela da se obrađuje posle 10 godina mirovanja. Da li će biti problem sa veprovima, ne znam. Kao što vidite, ovdje ima rastinje, šibljak, ima svašta. Gore iznad je groblje naše seosko. Ovdje ima neke njive koje se, to jest 1, 2, 3 njive koje se ne obrađuju. Tamo u onom pravcu ima 2 koje se obrađuju. To jest ima sad trenutno seno, detelina. Ili trojka, šta već ima, ne znam. Ovdje gore iznad gdje je ovo šiblje, tu ima šiblje. Tu je nekad bio šljivar i odme selo iznad. Tako da ovdje isto svašta nešto. Tu je nekad bio put koji je vodio do Česme dole, koji je zarasao. Tu više ne može se prođe, ali zato smo mi ostavili put ovdje kroz njivu. A vidite koliko smo ostavili, otprilike da koračamo put, koliko je put. Put je otprilike 3,5 metara širine. Ostavili smo da ljudi mogu da prolaze. Ovuda ko me vrši posao, mada ovdje i nema ko da prođe ovim putem, ali dobro, eto. Ostavili smo 3,5 metara širine. Ja sam se, dragi moji, maskirao, stavio kapuljaču, hladno je mnogo. Ali sve za vas, sve za klip. Tako da vi šerujte, lajkujte, subscribeujte se, zapratite. Dajte nam podršku još samo malo nam fali do prvih 2000 pratilaca, tako da ljudi razvalite taj subscribe, zapratite nas. Još malo ćemo da snimamo, pa ćemo onda preći na drugi krug tanjiranja. Da vidimo kako će to ispasti, a ispasti će jako dobro. Vidjet ćemo malo kasnije. Mnogo je hladno, ne mogu ni telefon da držim kako treba. Tako da vidimo se malo kasnije. Dragi moji, ovo je drugi krug tanjiranja. Biće ovdje još dosta da se radi. Imaće ovdje još dosta da se radi. Takva je zemlja, ostaju grudve. Kako ću ovo da razbijem? Nemam pojma, pitaću imenjaka za savjet. Šta i kako. Ali ima ovdje još dosta da se radi. Evo ovdje je već 2 puta čovjek prošao tanjiračom. Pogledajte ovo. Ostaju velike grudve. Tako da ćemo vidjeti šta i kako dalje. Ne znam šta da kažem. Mislim, odlično izgleda. Za samo odlično izgleda i sve, ali ja se samo pitam, sad gledam i pitam se kako ću ja ovo da razbijem ove grudve da mogu da posem. To se stvarno pitam. Ali ništa, morat ću drljaču pa udri jedno 5-6 puta da se ovo sve razbije. Ne preostaje ništa drugo. Ali vidjet ćemo šta imenjak kaže kad bude sve završio. Ali sasvim druga parcela, sasvim druga njiva.
Sad već to mnogo bolje izgleda. Sad već vidite. Ovdje mnogo bolje izgleda. Vidite sad gdje je prošao čovjek, sad to već mnogo bolje izgleda. Dragi moji, ja sam se ukočio, znači od hladnoće ne mogu više, počinje već ispod ramena da me boli. Kad bude bilo gotovo tanjiranje, snimit ću vam još par kadrova, tako da ćemo se vidjeti malo kasnije. Neću ni ovaj klip da pustim da bude mnogo dugačak, da vas ne smorim. Kao što sam rekao, obavezno share, like, subscribe, pretplatite se na kanal, još veoma malo nam fali do 2000 pratilaca, tako da razvalite to dugme što pre, tako da kad bude imenjak stao, kad bude rekao to je to, snimit ću vam još par kadrova da vidite kako njiva izgleda i što da vam kažem drugo. Vidimo se poslije. Dragi moji, vidite kako njiva trenutno izgleda. Sad sam pričao sa mojim imenjakom, dao mi je predlog da kad bude došlo vreme da nađem neki svetospremač, da neko pređe svetospremačom i onda se to zadrlja i ima, kaže, bude ko puška. Sad, problem je naći svetospremača, ako ne budem našao, opet ću morati njemu da se obratim. Čovjek hoće i tu da mi izađe u susret, hvala mu od srca. Još jedan put veliki pozdrav za njega i za njegovu porodicu, celokupnu. Tako da kad bude došlo vreme, probat ćemo da nađemo svetospremač, da neko prođe svetospremačom, da završimo ovu njivu, ali kao što vidite njiva je potanjirana i to već skroz druga priča, dragi moji. Šta vam kažem drugo? Sjećate se i sami ako je gledao klipove kad smo krčili, čistili, radili, evo, i porali i tanjirali. Dragi moji, ako vam se ovaj klip svidio, obavezno share, like, subscribe, pretplatite se na naš kanal. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova, ljubez brat. Do tada, srdačan pozdrav i veliki pozdrav od nas. Vidimo se, veliki pozdrav. Ćao!